Dobro jutro, veliki pozdrav svima, dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime Nora Kalafat i drago mi je da smo se ovog jutra okupili u ovako velikom broju, da i ovaj radni dan započnemo s osmehom na licu, sa pozitivnom energijom i s jednim sjajnim druženjem. Vidim da nas ima sa svih strana, Slovenija, Zagreb, odakle nam se sve javljate, možete slobodno ukucati na chat polju da vidimo odakle nas sve ima. Ja vam mašem iz mog Novog Sada i ovdje je jako divan dan, sija sunce, tako da je savršen petak 13. Novi Sad, Nikšić, Rusija, Beograd, Slovenija, Beograd, Beč, jao divno, ima nas sa svih strana, kako može bolje od ovoga. Danas je petak 13. i vjerovatno su se naši gosti uplašili ili imaju neka uverenja vezana za ovaj petak 13. Niko se nije usudio da danas bude sa nama, ali ste vi tu, ja sam tu i učinit ćemo sve što treba kako bi ovo druženje zaista bilo pozitivno, kako bi razmenili neke iskustva, možda osvijestili neka uverenja koje imaju duboko u nama i posle ćemo raditi na njima kako možemo i da ih otklonimo. Nisam ništa promašila, ljubim vas sve odakle god da ste. Da, i vi ste najhrabri zato što ste ovdje tu sa mnom. I hvala vam što ste ovoga jutra tu s nama. Veliki poseban pozdrav onima koji su tu za nama prvi put, znam da vas ima. Svakog radnog dana smo tu, uvijek ste nam dobrodošli, uvijek bude zaista baš ovako pozitivno kao što ćete vidjeti. I danas kafa, voda, sok, čaj, verujem da je to spremno, da to više ne moram ni da kažem, ili topla čokolada, to smo se dogovorili da isto tako može. Tako da verujem da ste spremni za ovo jutro, da ste spremili sve brze prstiće i da ćemo zaista napraviti jednu fenomenalnu emisiju ovako zajedno. Juče sam vas zamolila da mi napišete nekoliko predloga čemu bi volili da pričamo ovoga jutra. I hvala vam puno na svim predlozima i sugestijama. Sve sam to zapisala i u nekim narednim emisijama ćemo pričati i o tome. Tako da neću zaboraviti te predloge. Čak sam dobila neke predloge za goste, tako da njih ću kontaktirati i učinit ću sve što mogu da bi što pre oni mogli da budu tu sa nama. A danas ćemo pričati o uverenjima, jer je dosta poruka i komentara bilo na ovu temu, tako da sam odlučila da je vjerovatno vrijeme da pričamo o uverenjima i kako kreiramo mi svoju stvarnost. Ok, vidim da pozdravite jedni druge što je tako drago da ste se sprijateljili. Šta su uverenja? Ajde malo da se koncentrišemo na ono što je naša današnja tema i hajde da budemo produktivni ovo jutro. Šta su uverenja? Uverenja su istine koje smo mi prihvatili kao takve o sebi, o stvarima oko nama, onome što nam se dešava. Uvijek težimo onome da potvrdimo ono koje su naša uverenja. Znači, život kreiramo na taj način kakva su naša uverenja i uvijek svesno biramo te neke opcije da bi dokazali da ta uverenja koja mi imamo, da su ta uverenja itekako istinita. Ta uverenja, kada najčešće skupljamo, kako ih skupljamo? Većinu naših uverenja koje imamo skupimo negdje do 6. i 7. godine života. To skupimo najčešće od naših roditelja, od okruženja, ako krenemo u zabavu i sad od vaspitačica. Znači sve ono što nas okružuje skupljamo ta neka uverenja, ali naravno kreiramo i mi sami. To uverenja su često nisu istinita, ali mi to prihvatimo kao takvo i posle na taj način kreiramo naš život. Imamo uverenja vezano za sve, znači svaki aspekt našeg života ima neko uverenje. Pa hajde da, tako je, smešteno su u podsvesnom delu mozga, mi ga prihvatamo i posle toga na taj način kreiramo svoju stvarnost. Danas je petak 13. Hajde da krenemo od toga kakva uverenja imamo za petak 13. Koje su onako najčešće uverenja koje imamo vezano za ovaj dan. Ja sam primijetila danas šta sam radila sebi da imam neka uverenja koja su mi se i potvrdila i brzo ću ih zameniti, zamijenila sam jedan deo. Marice, nemamo nikakve uverenja, niko nema. Za mene petak, divno. Ja sam sebe uverila da mi je taj dan sjajan, da tako bude, divan dan, okej. Okay. Da li ste sigurni da nemate ta uverenja? Ja volim broj 13 i petak je početak kratkog odmora. Divno.
Sjajno mi je što imamo ovako divnu grupu ljudi koji su ta neka svoja uverenja očistili vezano za petak 13. Nadežno, zašto nisi više sigurna? Petak 13. rođe moj brat, obožavam ga. Divno, divno. Ok, vezano za novac. Ajmo onda dalje, da vidim da li imate uverenja vezano za novac. Sad ću da vas ispitujem malo. Menjaju ti se uverenja. Za ljubav, kakvo uverenje imate za ljubav? Kakvo uverenje imate vezano za posao? Kakvo uverenje imate vezano za postizanje ciljeva? Za zdravlje, za hranu koju mislite? Ja sam uvijek dobila keca današnji dan, sad sam diplomirana, sada je drugačije. Da, evo, jesmo na kreće. Znači, novac ne raste na drveću, novac je prljav. Do novca ne može se stići na lagan način, za novac se mora potruditi. Novac brzo, a kako dođe, tako odlazi. Novac kvari ljude, bravo, za novac moram da rintam, nema posla, to je jedno jako veliko uverenje koje mi tu imamo, da nema posla, da se ovdje kod nas ne može naći posao. A da li ste, mi sad imamo, za novac je teško radi, ko ima novac, taj je loš, da, svi oni koji su došli do novca su učinili na neki način koji nije zakonit, jel tako? Samo na taj neki prljav način se može doći do novca, nikako drugačije. Pošteni ljudi nemaju novac. To su sve uverenja koje su nama usađena i koje smo mi prihvatile kao takve i koje mi to posle potvrđujemo. Ali da li sad recimo vezano za video, ne, čekajte da vidim ko je rekao taj to komentar vezano za jedinice. Anita, da, ne, ko je pisao? Marina. Recimo, ja kada sam bila na fakultetu, imala sam uverenje da ja sve moram da naučim, da sve moram da znam kako bi položila taj ispit, jer bez toga nikad neću moći da položim i da ću uvek baš ja dobiti ta teža pitanja, da ću uvek upasti u tu, uvek sedam tamo gdje ne bi trebalo. I naravno da sam to uvek sama sebi potvrđivala i uvek je bilo tako. Znači, ako je bilo 150 pitanja, nisam naučila dva pitanja, uvek sam dobila ta pitanja, da su to bila moje uverenja. Da ja to uvek moram da uredim kako bi mogla da ostvarim ono što bi želela. Veoma pogrešno uverenje. Uvek sam gledala na neke moje kolege koji su na lagan način prolazili te ispite. Prosto su one imali uverenje. Ja naučila pet pitanja, tih pet pitanja će biti i ćao, doviđenja. I uvek su dobro, mnogo bolje prolazili jer nisu imali ta uverenja. Čak i kad sam sela na pravo mesto i bila ubeđena da ću sad dobiti onu lakšu grupu, šta se desi zbog mojih uverenja, premestili me na drugo mesto, opet dobijam tu težu grupu. Znači, sama sebe sam sabotirala sa tim svojim uverenjima. Definitivno, to je ono što radimo sami sebi, sabotiramo sami sebe tim uverenjima. Kaže Milica, ne, drugarica rekla da mi je ogrlica predivna i pitala me koliko košta, je rekao 800 dinara, reći ja to sebi ne mogu da priuštim. Dobro, pa pričat ćemo o tome. Ja sam nekad imala uverenje da se moram krvavo da zaradim. Ja odam. Znam da je to pogrešno što mislim, ipak osjećam u dubini duše i dalje verujem na to. Mene je bila sramota, htjela sam da skine ogrlicu i poklonim joj. Ili naučim dva pitanja, 80, dobijem bar jedno od tada i izvučem se dobro. Ja sam imala uverenje da moram položiti ispit na bilo koji način. Polagala sam na jako čudne načine. Odlično koje ste imali ta uverenja. Ja nisam, uvijek sam prolazila na teži način. Ne postoje uverenja, mi smo ih sami sebi nametnuli, preuzeli smo. A sada znam da mi sve dolazi sa lakoćom, radošću i slavljenjem, dolazi zaista. Ja ću vam pričati neki moj aspekt kao teta healing praktičar i ono što vidim na klijentima, radom sa njim i radom na samoj sebi. Kako se ja osjećam, kako se oni osjećaju, što je ono što se njima dešava. Imala sam, definitivno sam imala uverenje da sve moram da postižem na teži način, zato što šta ću raditi ako to budem postizala na lagan način. I kada je uklonjeno to uverenje, zahvaljujući teti healingu, i ono što vidim i kod klijenata, prvo ono što se desi da bude čudno. Znači, živimo sa tim uverenjima 23, 45, 60 godina i kada se to ukloni, prosto nam ovako bude čudno. Da li je moguće da je to uklonjeno? Da li je to moguće da to bude drugačije? I kako kreiramo život, jel da, sa uverenjima da kreiramo?
kako vidimo da se stvari zaista menjaju, da sada na koji lagan, na kakav lagan način mogu da postanu stvari, jeste onako ponekad iznenadim, wow, ovo je zaista moguće, zamenjeno to uverenje, kako je to fenomenalno, zašto to nisam učinila pre toga. Kaže, Anita, ja sam imala drugo vreme uverenja, nikad ne mogu stajati pred publikom i govoriti, a tek sada to počnem, jer sam kroz godine brisala stara uverenja. Da, što je bilo za to je, da, da, upravo tako, svakako uverenje imamo. Kažem, počevši od novca, pa i hranu koju unosimo. Recimo, radim sa klijentima koji imaju svakako uverenje u hrani, o sebi imamo svakako uverenja. Kada se mi rodimo, mi smo zaista kao jedan čist papir. Nemamo uverenja, dolazimo zaista čisti i posle toga to preuzimamo od naših roditelja. Deca ne znaju da ne mogu leteti sve dok im roditelji ne kažu da oni nemaju krila, jel' tako? Ono što se isto može desiti, zašto mi sabotiramo sami sebe, zašto posle ne postignemo te neke rezultate koje želimo, o kojima smo sanjali i maštali kao mala deca. O čemu ste sanjali i maštali? Šta ste želeli da postanete kao mala deca, a to niste učinili zbog nekih možda svojih uverenja koje ste pokupili od roditelja, da niste dovoljno dobri, da vi to ne zaslužujete, da to nije za vas, da nikada nećete moći to da uradite. Da li ste slušali takve priče svojih roditelja? Astronaut. Da, ima jedan primer koji sam eto čula, jedan mali dečak je zaista volio da igra fudbal i otac je uvek govorio da su svi fudbaleri glupavi, znači to je uverenje, da su svi fudbaleri glupavi, a mama mu je govorila da je trapav i da je smotan i da on to ne zna da radi. Par puta mu se desilo da zapravo možda nije igrao onako kako je trebalo, nije mu uspelo onako kako je on to mislio tada. Dečak je odustao od tog njegovog sna, zato što je osjećao da ako on bude fudbaler, otac će misliti da je glup, neće ga voleti. Majka mu je svakako govorila da to nije za njega, da je on trapav. I zapravo on je odustao od tog svog sna, tako odustajemo od tih naših snova i pokupimo ta naša uverenja. A svi snovi su ostvarivi, apsolutno svi. Samo treba poraditi malo na tim uverenjima. Treba to uverenje otkloniti. Oni nam ne služe ničemu. Ili ima je neko uverenje koje su nam služili možda kada smo bili deci, onako nemojte pričati sa strancima. Verovatno su to i vama pričali, ali sada nam ta uverenja više ničemu ne služe. Smo dosta veliki, jel tako? I znamo da i da se branimo ako je to potrebno, ali ne služi nam to uverenje da ne pričamo sa strancima. Čitam komentare. Divno, drago mi je što ste se raspisali. Ja sam htjela da idem u tekstilnu školu da naučim da šijem, a nisu mi dali, jer je to škola 3 godine, ja sam kao devojčica trebala da završim više, uverenje. A ja sam imala uverenje da previše volim sebe i da moram to smanjim, a posle termana sa Norom u sekundi sam shvatila da uopšte ne volim sebe. To je za mene bio totalno otrovljenje, šok. Da, sećam se tog trenutka nadežda. Kao da je juče bilo zaista fenomenalno iskustvo to sa tobom što smo radile. Ja sam odustala od odlaska u svemir. Viktorija, sve ono što te sprečava da sada odeš u taj svemir što želiš. Ja sam žela da budem reporter, ali onda sam završila ekonomiju, ne kajem se, ali nagov da je ekonomija najisplativije, najviše uticao na odluku, zato tražim posao. Advokat ili kriminalistički istražitelj otišao u medicinare. Ali ne žalim se, to je moj izbor, nisam dozvolila da neko utiče na moju odluku, mada su roditelji pokušali. Dozvoljamo sebi da nam drugi nametnu svoje uverenje, toga nismo ni svesni. Ja sam studirala pravo, odustala jer ih mrzim. Sada sam rešila da upišem psihologiju, ostvarim svoj snan. Imam 35 godina i kreću da mi se javljaju misli da je prekasno, da ja to neću uspjeti. Šta ću raditi kada završim? Osjećam da sabotiram samo sebe. Joj, Marija, nemoj da sabotira samo sebe. Nikada nije kasno. Ti si sposobna, vredna. Ako je to tvoj san, učini, uradi. To što kažeš da je prekasno, nije prekasno. Koliko traje studije za psihologiju? 4 godine? 5? Koliko godina ima sada? 35. Koliko godina ćeš imati za 4-5 godina? 39, 40, ako ne upišeš koliko, isto koliko, učini to. Ako je to tvoj san, učini to sada. Nikada nije kasno da ostvariti svoje snove, svoje ciljeve.
I Jasmina pita ko vam je Maja rekao da ste prestali i kada je to učinjeno. Divno, divno, divno. Čitam podrške, sjajno, sjajno, sjajno. Kaže Branka, ja imam uverenje da sva moje godine najbolje za donet odluku što je najbolje za mene. Bravo. Čitala sam da je sad žena 80 i upis. Nikada nije kasno, nikada nije kasno, zaista. Ja sam isto upisala ekonomiju, ja sam mislila na svesnom nivou da je to moj san, da ja to želim. Podsvest je to drugačije mislila, ja dan danas nisam to još završila, ne znači da neću, ali ja sam pronašla ono što ja volim da radim, ono što ja želim da radim, ono što mene ispunjava. Ja obožavam da budem tu sa vama, ja obožavam da razmenjujem energiju sa vama, ja obožavam da radim sa klijentima, volim da pomognem ljudima, volim da ih pratim, to je ono što je u životu, ja ovo želim da radim. Verovatno je meni bilo usađeno da je to dobra profesija, da ću tu moći da zaradim koliko mi treba za život, da je to isplativo, da sam ja sposobna. Verovatno je tu bilo svašta nešto što je bilo usađeno u mene, ali radom na sebi sam uvidjela da to nije to što ja želim i sad sam pronašla i sad sam na pravom putu i osjećam da sam na tom putu. I ono što se dešava oko mene mi samo dokazuje da sam sada na pravom putu i da treba nastaviti dalje. Znači, kada stignete do toga da ste na pravom putu, sve će vam ukazati na to. Znači, znaćete, osjećat ćete, dešavat će vam se takve situacije koje će vam samo to potvrditi. Dok sam ja studirala ekonomiju, sve to je išlo na neki teži način. Zašto mora se na teži? I to je jedno uverenje da sve moramo, što radimo, da mora na teži način. Ne mora. Možemo i sa lakoćom, sa uživanjem, da nam je zabavno i zanimljivo to dok činimo. Sve to možemo na taj način da ostvarimo. Ne treba ni da se borimo, ni da se mučimo, ni da se odričemo nečega. Sve se može uraditi na lagan način. Kaže Sanja, želim da budem savjetnik, emotivni istjeritelj, da pomažem drugima. Sanja, šta je ono što te sprečava da ostvariš taj tvoj san? Koje uverenje kreiraš i nosiš u sebi koje ti sad to ne dozvoljava? Promeni ga. Zaista, fenomenalni je osjećaj kada dođete na svoj put. Da se obrazujem. Šta te sprečava da kreneš da se obrazuješ za to? Kad si već odlučila da to želiš, šta te ono što te sprečava da kreneš, da se edukuješ, da to uradiš? Uverenje je da žene kasno dokazuješ. Dobro, komentarišete između sebe. Vezano za hranu, kakvo uverenje imamo vezano za hranu? Zaista smatram da svako ko što odabere, to je dobro za njega. Ako on veruje da je to za njega dobro, to je dobro. Ono što mi se, kakvo uverenje imamo da to nije dobro za mene, da će to meni naškoditi, pa to isto govorimo drugima. Nemoj jesti, ovo nije dobro za tebe. Nemoj jesti, ovo nije dobro za tebe. Svako osjećaj zna što je ono najbolje za sebe. I uvijek kažem, radite onako kako vi osjećate da je najbolje za vas i nećete sigurno pogrešiti. Slušajte sami sebe, slušajte svoje osjećaje, pratite sami sebe. Nemojte dozvoliti da vam neko nameće neko nepotrebno uverenje koje ćete posle vući. Koliko primjera imate oko sebe, da koji su ljudi su postizali nešto sa lakoćom ili su uživali onome, a vi ste uvijek to postizali na duži način. Ako vam se ponavljaju neke situacije, neki događaji, ponavljate nešto, svaki put ista situacija, imate jedan partnerski odnos, drugi dođe isti način se završi, dođe treći, isto to, znači samo se vrtite u krug. Zapitajte se tada da li imate neko uverenje vezano za partnerske odnose. Sigurno imate. Ne samo za partnerske odnose, za bilo kakvu situaciju. Jer zapominjali smo recimo i posao, da je teško naći posao. Ja znam ljude koji malte ne svakog mjeseca promene posao i svaka 2 mjeseca prosto ne odgovara, ode na drugi posao i to je to, sa lakoćom da pronalazi. To je samo uverenje da ne postoji posao i da ga ne možete naći. Promijenite to uverenje. Pogledajte u okruženju ko kako to uspeva da uradi. Pogledajte šta je on što on radi, promijenite ta uverenja. Treba tragati za svojim željama, nikad ne odustati. Jasmina, šta je ono što u dubini duše želite? Šta je ono što je zaista vaša želja? Kaže Anita, Lora, se potpišem pod profesiju financijski vođa malo preduzeća, ali sve više me putevi
krenem preko psihologije, ali radim na sebi s pomoći drugih. Divno, divno, divno. Skakavci se ne jedu, dobro. čini mi se da u ovoj grupi da su svi promašili profesiju, da smo nesuđeni psiholozi na čelu sa mnom. dobro. za hranu sam radio mislio da me i voda goji. Danas znam da to nije tako. Mada vodim računa što jedem, ali sada nemam više blokade da se svi umojim. Moram ovo da se nadovežem, Marko, kao vizom da, da i voda goji. Znači, prije možda nekih 2-3 godine sam bila dosta krupnija. Imala sam nekih plus 25 kg kojih sam se oslobodila. Tada sam uvijek pričala da mene smeh me goji. Znači ja kad se smejem i tada dobijem na kilogram, pošto sam imala to zaista pogrešno uverenje da se ono što stavim u usta će me ugojiti. Samo sam morala da podelim se to vama. Kad se to uverenje promeni, da zapravo to nije tako, izgubite čak i kilograme. Bitno je da prihvatite sami sebe. Koliko put, da li ste slušali da niste dovoljno dobri, da ste smotani, da ste trapavi, da to nije dobro za vas, da ste to prihvatili za sebe. Često se dešava da te stvari prihvatimo kao da su naše. Kao što je i Nadežda rekla, da mislimo da volimo sebe, a zapravo ne volimo sebe. Imamo potpuno drugačije uverenja u sebe. Prvo, prvenstveno, ta uverenja prema sebi, da pravimo da smo vredni, da zaslužimo se najbolje, da smo sposobni. Nabrojte 10 svojih dobrih osobina. Bi mogli sad ovako kad bi vas zamolila 10 osobina, dobrih te ne brojite. To je ono prvo pitanje. Prvo. Pitanje za vas. 10 osobina. Zašto ste dobri? Zašto možete to da uredite? Da mi nabrojite sada. Jel bi mogli to da uredimo? Šta mislite? Sve u našim glavama, našem umu, ako ugodimo sebe da će nas hrana gojiti, onda će nas i gojiti. Upravo tako. Kaže, Marija, ja sam imala 20 grama više, smršala sam kada sam prestao budim opterećena time. Dobro, odlično. Da, kada ste maknuli uverenja da to nije tako, da, nije, nema ta, da to nije tako kako što ste nekada mislili, kao što sam ja rekla da me smeh goji. mogu milion osobina dobro da nabrojem, ali to ne znači da volim sebe. I mene zeznula. Dobro, nadešla. Hvala, ali mnogima, sad kad bi vas zamolila 10 osobina dobrih, znači na svaki prst jednu svoju dobru osobinu da napišete, većina nas to ne bi znala da uradi. Ja sam bila među njima koja to nije znala da uradi. Nisam verovala u samu sebe. Mada sam uvek dobijala sa spolja te neke informacije da je to moguće, očekivanja prema meni su bila dosta visoka, pa sam ja sama sebi postavljala visoka očekivanja i kada ne bi mogla to, kada nisam iz nekog razloga uspjela to da uradim, i onda se tu mnogo stvari urušilo. To su bila mnoga uverenja na kojima sam morala da radim. Kaže Sanja, nije ona, ne znam, Viktorija, domaći zadatak, može, u grupi sinergisti, ja ću postaviti fotografije, ja ću isto uraditi to danas. Svako da napiše svojih 10 dobrih osobina, zašto voli sebe, baš ovakva kakva jeste. Može, ajde, to ćemo raditi kao domaći zadatak. Ne, bitno, prva stvar da prihvatimo sami sebe, domaći zadatak, uradit ćemo to danas. Znači, ja ću to izazov, bravo, to ćemo kao izazov uraditi. Oni koji još nisu u grupi sinergisti, zamolit ću vas da se pridružite. Ja ću to raditi odmah posle emisije, objavljujem. I onda ćemo svi napisati i osvijestiti zašto smo sposobni, zašto možemo dostaviti svoje ciljeve, da prihvatimo, volimo sebe baš onako kako jesmo. Može. Jer često tražimo za... Ili ako ne znate da nećemo loše osobine, nadležno da nećemo loše. Koncentrišemo se na ono što je dobro. Menjamo negativno uverenje, koncentrišemo na ono što je dobro. Može. Ako vam je problem da napišete tih 10 pozitivnih uverenja, pitajte svoje prijatelje, svoje rođake, svog brata, sestru, roditelje, šta je ono što je dobro u vama? Važi? Ako vam je problem to da napišete, pokušajte sami, ali ako to ne uspete, tražite pomoć. Može. I oni će vam sigurno reći više od 10 razloga zašto ste vi dobri ovako kakvi jeste. Ajde, to ćemo da uredimo. Ok, zajedno smo jači. Da podržimo jedni drugi na ovom putu razvoja.
Da vidim šta je ono što komentarišete. Ljiljana, obavezno čekaj mi i tvoje 10 dobrih osobina. Ja sam imao više kilograma, pa sam se zaljubio. Mada znam da je to bilo pogrešno, ja trebalo da se odluči na taj korak zbog sebe samo, ali sada vodim računa istinu isključivo i samo zbog sebe. Na koji način možemo da zamenimo ova negativna uverenja koja imamo? Kaže Anita, može, sam strpljiva, ljubazna, rado pomažem drugima, empatična, znam nasmejati ljude, znam reći koji mi kaže kako zadržati za sebe. Opa, malo mi fali vaših riječa. Dobro, dobro, dobro. Znači, čekam ti 10 osobina u grupi. Može, imate vremena. Znači, još emisija traje i ja ću posle napisati. Na koji način se osloboditi negativnih uverenja? Na koji način vi uspevate da se oslobodite? Ovo je jedan od načina zajedno da osvestimo što je nešto dobro u nama, da smo sposobni, da možemo to da uradimo. Treba vremena za ovo. Ima zaista dosta puno tih sjajnih tehnika koje možemo da iskoristimo. Meni je najdraže, nemojte mi zameriti, ali zaista jeste teta healing, jer u trenutku mogu da zamenim ta uverenja i isto trenutka osjećam i efekte i rezultate toga, ali postoji zaista puno fenomenalne tehnike. Treba biti istrajan u tome, osvestiti koje su te naše ta naša uverenja. Često nam ta uverenja čak i služi nešto. Iz nekog razloga ne želimo da ih otpustimo. Ako je to tako, zapitajte se za šta vam to uverenje služi. Zašto ne želite ga da menjate? Da li zbog tog uverenja dobijate više ljubavi, dobijate više pažnje, drugačije se ophode ljudi prema vama, zbog čega ih zadržavate? Zapitajte se to. Često i toga ima negde u podsvesti. I pošto su ta uverenja zaista u podsvesti, njih treba osvestiti što pre kako bi mogli ih otkloniti. A kada ih otklonimo, nebo je granica, pa čak nebo nije granica, ja to volim da kažem. Granica je tamo gde ja postavim, i ja mogu da postavim da i nema granice, mogu to da kažem. Ok, znači rekli smo vezano za petak 13. Imam divnu grupu danas ljudi koji nemaju takve uverenja, za novac su videli koliko uverenja ima, za posao isto tako. Prema sebi kakvo uverenje mogu osnovili za partnerske odnose, za hrane. Znači, za svaki aspekt našeg života postoje uverenje koje treba osvijestiti i koje treba menjati. Šta se dešava posle toga, kažem, ostvarimo lakše svoje cilje, jer posle ne postoje ta neka ograničavajuća uverenja i dokazujemo ona pozitivna koja već imamo. Kako zaći u svoju podsvest? Jasmina, ako imate neke situacije koje vam se često ponavljaju, imate utisak da se tu uvek vrtite u krug, da je tu uvek sve isto. Sigurno imate neko podsvesno uverenje vezano za to. Kako ja zalazim u podsvest sa mojim klijentima kroz razna pitanja u Theta Healingu, znači dolazimo do toga kakve sve podsvesne blokade, uverenja, traume, strahove imamo i onda ih isto tako možemo isto trenutno zameniti. Znači ja radim na taj način sa klijentima pitanjima. Znači, pogledamo šta je taj deo u našem životu što ne funkcioniše kako bi želeli, ponavljamo iste greške, iste stvari nam se dešavaju, tamo sigurno ima neko podsvesno uverenje. Kaže, Nadice, hoću da radim vežbe, bolje da se zaljubim. A, pa jedan od načina može biti i to. Ja sam neki drugi način odobrala. Ako osjetiš da vam ideš u prvi razred, to je to. Da, znači tačno osjetimo gdje su one naše blokade, osjetimo da nešto ne funkcioniše, nešto ne radi. Zanimljiv primjer, imala sam jednu klijentkinju sa kojom smo radile, mi je dozvolila da ispričam zapravo njena iskustva i obećala mi je da kada se sve to ostvari, a ja sam sigurna da će to poslala dva tretmana koje smo radili, biti to veoma brzo, da će ona čak doći da će ispričati svoje iskustva, do tada mi je dozvolila da malo ja pričam o tome. Radili smo nju vezano za emocije, odnosno za neke partnerske odnose i vezano za posao, za karijeru. Ona je prosto imala uverenja da to ne može da ide zajedno. Znači, mi žene, znači, ili će biti sjajna domaćica, supruga, majka, ili će biti uspešna poslovna žena. Kako imala uverenje, znači, nikako ne može da ide zajedno. Ako bude imala posla, da će varati svog supruga, da neće biti dobra majka,
da neće imati dovoljno vremena za sebe. Znači, to su isto bila neka uverenja koje smo nju otklanjali. I to smo uradili možda pre nedelju dana i svaki dan mi piše komentare kako osjeća sama na sebi koliko se stvari promenilo kod nje, što mi je veoma drago i zaista unaprijed se radujem kada će ona biti tu da ispriča svoje iskustvo, da ne ispričaš kroz šta je sve prošlo, šta se dešavalo kod nje. Prosto fenomenalno kako se osjete rezultati. Ono što zaista klijentima bude onako čudno, ok, kažem, živio sam s tim XY godina, kako je to da je to, prosto ne vjeruju da je to nestalo, ali uvijek kažem, idite, proverite, pogledajte koliko se to promijenilo. Imate jednu sjajnu, divnu damu sa kojom sam radila i kaže, Nora, ja ne znam da li se to promijenilo ili ne, pa se probala, hajde izađi, pogledaj da li to još imaš u sebi ili nemaš. I kada se vrata, onda rekla, da, zaista promijenilo, ali prosto kaže, možda nekima to nevjerovatno, ali zaista funkcioniše i radi. Ah, te emocije, uverenja, da. Ima tu na čemu da radimo, jel' tako? zaista, ako ne možete sami, tražite neku pomoć, uvijek će biti. Pronađite osobu koja će vam pomoći na tom putu, koja će vam biti podrška, koja će vam biti vetar u leđa, koja će vjerovati u vas da vi to možete da uradite i polako će ta uverenja nestati koje imate i vezano za sebe i vezano za stvari koje radite. Moje uvjerenje je bilo da nikada ovo neću moći da ostvarim, da će ovo trajati možda mjesec, dva, da ova jutarnja kafa neće zaživjeti, da neće biti ljudi koji će tu doći da me slušaju, a ne samo mene, nego i moje goste, da ovo nikoga ne zanima. To je bilo moje uvjerenje. Ali se to pokazalo kao pogrešno i presrećna sam zbog toga i presrećna sam što ove misije dan dana žive i iskreno verujem da će još dugo vremena ovo potrajati i da ćemo se još dugo, dugo družiti svi ovako zajedno. I upornost. Ja sam tvrdoglavi ovan. Tako da upornosti to, kod mene to nikada nije ovaj problem. Problem je samo tada kada udarimo glavom u zid, ali tako, mi to ovno mi znamo da radimo. I problem je kada ne ulažemo energiju ono što bi treba, ali definitivno ovdje sam pronašla sebi, ovdje sam pronašla ljudi koji žele iskreno da rade na sebi i čine sve ono što treba. I ja iskreno verujem da ćemo se još dugo, dugo družiti, još puno, puno tema ćemo obraditi zajedno, još puno odgovora ćemo dobiti na naše pitanje. Svaki dan ćemo biti najbolje, sve bolje, bolje verzije ja sebe, jer mi to sve zaslužujemo, da sa lakoćom, sa uživanjem, ostvarimo svoje ciljeve u trenutku, znači onako kako zaželimo da se to krene ka ostvarenju, svi mi to zaslužujemo, a sve ona uverenja koje imamo, njih ćemo otklanjati. Može. Kaže, nadeš da deluje šašvali radi, kao gumicom obrisano, ja sada ne mogu da se načudim kako sam mogla da tako blesavo se ponašam i mislim. Nadeš da veliki poljubac za tebe, divna si, zaista je bilo zadovoljstvo raditi sa tobom, a sljedeće nedelje znamo će ti biti fenomenalno, tako da jedva čekam da mi pričaš kako je bilo na obuci za Teta Healing praktičara. Hvala vam puno, puno što ste ovo jutro bili sa mnom. Nadam se da smo osvijestili neko uverenje koje možda imate. Ako ste osjetili da neko uverenje koje smo pričali, neku nelagodu ili onako, ne znam, prošla vas je jeza, to je verovatno zato što imate to uverenje u sebi negde podsvesno. I sad je samo trenutak da krenete da radite na otklanjanju tih uverenja. Može. Hvala vam puno što ste ovo jutro bili sa mnom. Tu sam ostavila svoje kontakte gdje me možete kontaktirati, možete mi pisati. Ideje, predlozi, sugestije uvijek su dobrodošle kako za teme, tako i za goste. Hvala, hvala, hvala puno. Imamo domaći zadatak, sećate se. Znači, ja pišem posle jutarnje kafe 10 mojih vrlina koje ja volim kod sebe i čekam isto tako 10 vaših vrlina. Može? Znači, obavezan domaći zadatak za danas. Ko je napisao domaći, nemoj danas je petak, čekajte da vidim. Sanja, ako što pre ga uradiš, pre se tarasila domaći zadatak. Može. Ja verujem da samo na ovaj način svojom iskrenošću mogu zaista da pomognem ljudima i da kažem šta je ono što sam ja prolazila, na taj način mogu da pomognem svima vama ili da vas podstaknem na nešto. Da vas podstaknem možda da razmišljate, da se pokrenete
u tom nekom pravcu. I mislim da samo na taj način to mogu da uredim. Ok, znači rekla sam za domaći zadatak, tu su moji kontakti. Šta sam zaboravila? Da, vrline ćemo u grupi. Znači ja ću objaviti, ja ću na svakom prstu svoje ruke napisati sad jednu moju vrlinu. Može? I to ću vam objaviti u grupi i čekam ispod slike da mi napišete svoje vrline. Može? Bravo, poruku sam nisam zaboravila, nego još nisam rekla. Hoćemo opet iz knjige. Nekako mi su mi uvijek tako fenomenalne te porukice koje dobijamo na taj način. Imala sam obrnuto. Šta ćemo danas? Divna poruka i za danas. Čitam. E ovako, današnja poruka piše, reč je čarobna. Naučite da se obraćate s ljubavlju i blagošću ne samo ljudima, već i životinjama, cvijeću, pticama, drveću, celokupnoj prirodi, jer je to božanstvena navika. Onaj ko ume da izgovori reč koje lahnjuju, koje oživljavaju, posjeduje čarobni štapić u svojim ustima i on te reči nikad ne izgovara uzalud, jer se u prirodi uvijek nađe neki od četiri elemenata, zemlja, voda, vazduh i vatra koji je prisutan, pažljiv, čekajući moment da odene sve što je iskazano. Može da se desi da se izraženje proizvede daleko od onoga koji je posejao klicu, ali znajte da se uvijek dogodi. Na isti način na koji vetar nosi zrna koja niču daleko, tako i naše dobre reči lete daleko od naših očiju i mogu da proizvedu dobre rezultate. Ako ste naučili da vladate svojim mislima i svojim osjećanjima, da postignete stanje ravnoteže, čistoće, svetlosti, vaša reč je proizvesti talase koje će korisno delovati na celu prirodu. Ovo je današnja poruka za vas. Verujem da kao i svako jutro kada čitam poruku iz ove knjige, baš bude u pravom trenutku. Nema slučajnosti, uvijek se odaberi ona prava. Hvala vam puno, puno što ste ovog jutra bili sa mnom. Uživajte u divnom danu koji imamo danas. Iako je petak 13. znači nemamo nikakvo uverenje, ovo je jedan magičan dan i bit će fenomenalno najbolji do sada i tako i svako naredni. Uživajte u magičnom vikendu koji nam predstoji, a ja vas čekam već za ponedeljak u 10.10. I naravno čekam da uradite domaći zadatak. Ljubim vas sve i vidimo se u ponedeljak. Uživajte.